Ajde, udari, pa. Ćao ljudi, dobrošu moj novi klip. Like, share, subscribe. Kritiku je me dario snimati i montažer, što ne kažem to, tako da eto sad sam rekao odmah. Ovo je moj novi klip, ovdje ćemo sada ja, moj prijatelj Vladimir, Bulgarian cowboy za naše držište Zec. I Grca, Ognjen. Jezik po telu klizi, kocke leda viski. Mi ćemo sada da promovišemo zdrav život i nasilje nad Lepomirom Bakićem. Sad ćemo da reagujemo na njegove klipove, da vam pokažemo kakav je to prevarant, debil, manipulator, narkoman itd. Ljudi, ostanite do kraja. Jer ako ovdje ne skupim 10.000, prestam s YouTube-om. Jebo mi pa smrt kad se gleda snimam. Evo ga. To je kako ćete da dignete s istom neki tegu. A to što nije bilo. Pazi, pazi. Što ti ono, kad ne možeš da izgledaš lepo, onda kažeš koliko si digao. Pa ne znam baš, ja sam više od tebe, ne možeš ti nikad izgledaš bolje od mene. E, ovdje ga je Nik se iskompleksirao da on uradi nogi. Debi, bilja. Toj, ti si još telo... Šper ploč. Nisam, da ti kažeš procunu, valjda je ovo. Sad ću ti kažem, evo. Ajde. Vidi ga, majmun, vidi ga. Ne možeš grešku. Dobro, ali? Ruke su ti velike, što je čudno. Zec, šta ti misliš, koje je tvoje stručno mišljenje ovo? Moje stručno mišljenje je da je ovaj lik na drogiranje, da ga jednom razvališ po sred, ali ne albe, kako je mi zovemo stručno, odnosno predaje ispod dijafragme, da ga jednom pukneš, samo bi se izduvao ko balon. Pšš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 š
nemaš grešku. Dobro. Jo, vidi, Nik se jedva dočekao da ga pipne, vidi. Jo, vidi, jo, te, nisam ne vezi. Pa jesu, bili su, ba su nešto raskinuli. Brate, vidiš ovde, ja mislim da mu se blago podiže. E da, upravo se, vidi, čovjek je ladno dobio reakciju, bog ti. Vidi. Dobro. Ne vezi na ovo, da nisu, brate. Ruke su ti velike, što je čudno, znači, retko ko ima dobre ruke. Leđe imaš super. Jel? Noge onako. Onako. Nogi dalje, nima umjesto mene, evo. Kao, a da vidite te kakve su kad me Nik sa rašio je. E da. Ako treba da se skine, ne treba. O, jeste. Zašto? Zato što ovdje imaš receptore testosterona i to se sve povećava kad uzmiš testosterona. A, ili imaš tu receptore testosterona? Aj, ovo šta ti ovo je, bro. Jo, brat. Da ne bude poslije kao mi lupamo gluposti. Bakiću. Znači, brate, molim ti, kad si u klipu, moraš da shvatiš da se sve snima, nemoj to da reći. Znači, izdrži, dođete kući, jebote. Ali kad vidi Michelangelo i to, znaš ono kad crtao skulpturu, i sad vidi ovo, kada proporcionalno jednako, to ti je... Opet ovo. Au, bakiću. Opet ovo. Postaje teško za... To ti je, vidi, on tačno zna veličinu. E, ovo će biti 18, pazim. 10-15 cm, 20. I 20 na čovjeku od 70 kila izgleda wow, a 20 na čovjeku od 120 kila ne izgleda ništa posebno. Ali ajde, lepo mi raskine tu majicu da vidimo koliko si jadnik. Skoro pola sice. A to ti kaže, ej, ovo je estrogen, ovo je efekat estrogena, vidi ovo, vidi kako mu sam duvao sisa, ovo je efekat estrogena. Nadražile mu se brada. Čekaj, znači on je onaj koji je jeban. Na Niksu. Dagi, na Sanja, znaš za Izraela da Sanja ima isti problem, sećaš ti ga na Sanja. Jer je to mastija, brada. Jel, imaš i to... Vidi što on pokazuje drkanje kako, brate, oni flertuju, oni se sprdaju s ljudima, znači oni ljudima, oni ne mogu da izdrže da ne flertuju, da jedan drugom ne pipaju polni organ i tako to. Da produžuješ i da skače. Vidi. On je steš. Pa morat ću to morat. Ja, pa morat ću. Znači, mnogo jako ruku ima, 100%. I nisam... Evo ga ljudi, pa. Ne možeš da izdrži čovjek. Ljudi, ja volim žene, meni je ovo govno. Pa, brati, ja šta... A može da se premotava ovaj djel. Kako si vidio? Brate, ja volim žene, meni je ovo opravda, brate. Ne volim kad su dva muškarca pipaju, beži ne tamo. Evo ga. Vidi, jesi više uvata za kurac? Vidi. Čekaj, ne gre, vidi, ozbilj ga vata za kurac. Brate, ozbiljno, vidi snimak. Vidi, vata ga za hit, vidio. Pa morat ću to morat. Znači, mnogo jako ruku ima, 100%. I nisam verovao da ćeš... Nećemo se skidama! Nećemo se skidama. Jao, brate. Ljudi, pa uzmite sobu, jebote. Sumnjivo. Ba ne, da nisu. Ne. Znate, kao što ste žvake za našaljom. Snimaš za OnlyFans, nije to mi rijele, garam snimaš za OnlyFans. Taj krim, što je čovjek glupa to. Nije, Nik se sada na Tajlandu i on se zove sad, bolje sad prostitutka Nikolija, tako nešto kako sam skupio. Nisam znao za to. To se priča. Dobro.
kupi ove prepakove žvake. Kaže, kad već jebe Bakića za džabe, bolje idem tamo da me jebu muškarca za neke pare, vrati, ili kada Bakića jebe za džabe. Tako neka priča bila. E, ovde je bilo... Ti smeš kod mene da uđeš u kola, kod mene. Ovo je bio trenutak kad sam ja Niksu Zizua zamrzeo. Tad je rekao ono kao ženi, kao, ne možeš ti da kažeš ne, ti kao ako uđeš u moj auto ili ako dođeš kod mene u stan, nema tu ne, ja moram tebe da opeglam i to je to kao šta, i da te silujem, ti si krivo što te silujem. Tad sam rekao Icku, ja moram ovog čovjeka da prebijem, tad sam bio klinac i nisam znao da mogu da odgovaram za to. I sad bi ga možda prebio, ne znam, ne tvrdim, ali tad sam ga tražio po gradu i molio Boga, brate, kako ti možeš jednoj ženi da kažeš Ti si kriva koja tebe silova, si ti ušao u moj auto, kao jesi. Može zbog. Druže, pa ona ima pravo da dođe s tobom na pići, da dođe s tobom u stan na pići, da odi s tobom da je odveza. Šta, ti se trebaš da silu zato što on ušao? Prate, šta, ne sviđaš, što se skontala da si debil? Ugasio ga je ovde kad je to izjavio. Pa, to je toko izjavio. Jel smeš da uđeš? Ja sam jači od tebe, mogu da te polomim. Ti si jači od nekoga, pa druže, ti si jači, nisi jači od mog kurca, vrate, moj kurac. Ja mislim da ovog lika treba nabositi glavom, da se ja pitam. Razmišljenja, ja sam gej, ti razmišljenja. To provali. Če tebe mogu da te polovi. Razmišljenja, ja sam gej, tako... Evo ga, jeste ga čuli? Nije, to provali. Ja sam jači od tebe, mogu da te polovi. Razmišljenja, ja sam gej, tako da nije to provali. Slušaj, rekao da ja sam gej. Ja sam jači od tebe, mogu da te polovi. Razmišljenja, ja sam gej, tako... Ja sam gej, eto priznao čovjek. On je to stvarno rekao. A jesu! Ja pričam. Brate, ali on to javno priznaje, da li je drugo realno? Ne, verica, brate, kako je ovo promaklo ljudima, brate, ovaj video postoje. Nebitno je, ali opet kažem, javno priznaje čovjek. Ja imam mnogo drugara, mislim drugara, poznanika koji su gejevi, sve to okej. Brate, to su normalni ljudi. Ovo su bolesnici, brate. Da, brate, ali on neće da ide i da priča svima. A few moments later. E, ovo je čuvena scena, ja mislim da sam ovo čuo, po ovom mi je pričao jedan dečko, da je ovde ovako, ovaj, Lepomir sišao, i onda kad su goli, oni dođu u tu teretanu, Lepomir siđe, ovako niz ovu, tamo da namesti ovaj da možda mu liže muda. Odade, razumiješ? I to pali Niksu, mir ovog Lepomira, to ih pali, vrati, tako da... A to su možda bili zaštiti. Jedan kovac je krava, ona jede... A ovog miruje pa pola sata to kad stoči. Možda se pere tamo sa kirokom. Kad mi ruka čuče i to ne... Kaže on, e da... E, vidi gde je ruka, vidi gde je ruka, ne, pa kaže, koliko mi ruka od drkanja tebe dok te vozim, vrati. Znači, Niksa ga drka njemu. Vrati, dobro, uživa ga Bakić. Realno, bilo bi bolje da je žena Niksa, ali dobro... Znam se trenera, pa da imaš ovdje u tajem. Pa znam se trenera da ti ga, kao, jebote, koliko mi je ruka od drkanja tebi, znam se trenera da ti ga. Brate, paljene, kako ne, jebote, pa kakav si ti kola povozio tamo? Brate, Lamborghini se čuje. A na ovoj stari mozio. Ja imaš prvenstvo prolaza jer sam nečuo. Otkud ova zada ti natura? Gde piši? Da ti piši na čelo? Hoće da... Daj nek se. Neće, da ubijem ovu ženu da snim klip. Sva po srpskim propisima da. Ovo je Dušanov zakonik u stvari. Ovo je Dušanov zakonik. Nije prvi put da oni imaju ovakve situacije. Znači, Mirlju, ovaj Lepomir pogotovo, znači, konstantno jure po gradu, konstantno se bahate da su oni jači od zakona, da su oni jači od države, da su oni jači od svega. Jednom će pogine neko dete, neko stari, kogod, svaki život je ipak vredan. Znači ja molim ovim putem ponovo da neko reaguje na ove brze bahate vožnje, jer ovo nije u redu. Svi mi ćutimo, uglavnom mislim svi mi se oglašavamo, javno pričamo o ovome svemu, možda ne na način na koji bi trebalo i koji je ispravan, ali mislim da ljudi ne shvataju ozbiljnost ove situacije i uglavnom ne shvataju sve dok im ta beda ne pokuca na vrata, znači dok njihovom detetu neko ne proda lošu hemiju, loše steroide. Dok se nekome njih ne desi ta nesreća, onda oni... Onda se pali rašaca. Ali ljudi, znači nemojte samo kad se vama nešto loše desi. Meni se ništa loše nije desilo, meni niko nije, niko sjebo ništa. Ja sam slušao druge ljude koje miraju sjebo, drugu decu koje miraju sjebo, ja sam morao jednostavno da probam da dođem do toga da ljudi vide kakav je ovaj čovjek smrad. Kako su svi ovi smradovi ovde. Sad ovo što ja njega vređam, njega Niksu, to je već postalo lično jer je kreten čovjek koji plaća po internetu razno razne idiote da prave o meni ljudima koji su sa mnom u ovome sprnju. Ja sam sad već ovo shvatio malo lično i sad ću ga ja jebati na svoj način. Ali opet ovo ne smije da zanemarimo situaciju koja se desila i zbog koje sam ja krenuo se ovo, a to je da Bakić prodaje hemiju deci da ih nagovara da uzimaju najgore moguće steroide i od toga mnogo dece je već jako loše prošlo, jetre su im sjebane, neko mogu i da umre, tako da, a o tome ćemo na sudu. Ajmo
Znaš fitness čovjek. Da mi nikad nije bio u životu dignut. Znači, ovo vam iskreno kažem. Bukvalno bio je ljubičaste boje. Evo ti vidiš, Jori, tu stavio bakića. O, sine, digo ti se na bakića, idemo. To je dve ljubičaste, mijenjali su se neke nijanse. 1, 2, 2, 2, 2. Šta je, zvuči ga bijem. Neće bolje to toliko se čuje. Za pehar neki od 200 dinara ne bi protraćio nikad, niti bi za... A da ti pa, kažeš... Slušaj, da se dobija, da se nešto dobija stvarno toga. Ja bi prvi... Samo respekt. Ja bi prvi, ma kaki respekt. Mobileni, brate, on ne zna gde je vidio. Brate, oni se pipaju u javnosti, čovječe, nije ovo Red Tube. Ma ne to, gledaj ti njega, brate, šta on... O, vidi. Lepo mi re, znaš šta, deluješ mi jako zdravo za MMA meč. Rado bih te lekikovao. Znači, vrlo rado bih te lekikovao. Polomit ću ti obe noge kao što su ti bile polomljene. Brate, znaš, tebi mora da jako sjebu. Šta ti prodao lošu hemiju tebi? Meni? Pa, brate, Lepo mi re, loš čovjek. Jako loš čovjek. Pokušao da uvali nešto čovjeku koji ima dijagnoze. Samo? Da. Ali sad reci ljudima samo tvoje dijagnoze, tako to mislim. A, pa dobro. Ja ti smo drugari, pa, naravno, ti zašto nije prihvatili tako kao jesi. Ma nije bre, Icko ti, ma vi ste... Zec je nama došao sa tim da brate njega niko neće primi ovo okruženje, ovo zato što je ludo, što je Sašta radio. Ovo, smo te mi prihvatili, rekli smo ti si naš brat. Da, Icko je lepo rekao, poštuj pravila, sve će biti super. Tako. I ti si isto rekao, dođi, vidimo, pa šta bude. Dokle god si normalan, ne napadaš ljude koje ne treba napadaš, ovo ono, mi smo rekli ti si naš brat, mi ćemo te primiti i svaki dan radimo s tobom i vidiš i sam, ja te ubacujem sa onom brate da budemo da, tu. Da, da, apsolutno. Te svako pita šta će ti ovaj Zec, ko je on, kao ono, kaže ljudi, on je jedan najboljih svjetskih možda po meni komentatora i svega toga, brate. Wow. I ja ću tebe, brate, da proslavim sigurno ovdje kroz neke druge stvari, ne vezi ti kao, ti si kao u MMA, sam odama poznat, ali ovdje ne. Ali u principu, ovaj, samo to ispriča ljudima sad ovo. Pa ja imam anxiety disorder, imam schizophrenic disorder. To je, kako bi rekli, to su određeni poremeće ličnosti pod kojima, recimo pre nego što sam došao ovaj hile, hvala Bogu, više nemam halucinacije, ali mogu da imam ozbiljne epizode. Pa da, mislim, ali, ovo, da, ali nema da ti više kao ovdje sad nešto, ne znam, nam ovdje došala moja njegova neka, da, to što mi znamo. Mi se zezamo, bre. Ovaj, mi se šalimo s tim, mi smo to, mi smo to što je, što bi trebalo kao da neko upadne u depresiju zbog toga, mi smo to pretvorili u šalu, naravno. Mi imamo, brate, drugo, ja ti... Drugo vidi, ja imam posttraumatski stresni poremeć i to je isto kao da sam bio u ratu, bukvalno to imam. Jer ti najbolji period života sada, tako kako se znamo. Ma, apsolutno. Si bolji čovjek, nemaš više crne misli. Ne. Nemaš više crne, samo Bakića. Dobro, Bakića hoću da razvalim, a ih to hoću ga razvalim tako da ga oborim u ground and pound i da ga laktam dok ne znam. Ali to neće ne radiš jer onda neće moći osnovniš ofilim. Dobro, onda neće to uraditi. Ovaj, tako da ljudi, ako imate neki problem, ako vas društvo odbacuje, ako ste odbačeni od svih, dođite slobodno, ako ste normalni, ako hoćete da budete normalni, mi ćemo vam pružiti ovaj, i... kako vam kažem, neki dom, evo gdje ćete trenirati, gdje ćete imati ljudi s kojima možda pričate da se, ono... Tako da ljudi, svi ste s vama dobrodošli, Zec je naš brat i on će da ostane ovdje, dok li god si normalan. Ne brini se. Nemoj, znači ne smiješ da povrediš ljude na ulici, mislim, ljudi... Nije korektno. Vi ne znate kakav je Zec bio. Znači vi niste svjesni, on je bio, on prvi naš kod nas tren kad je došao, čovjek, ja sam mislio da on hoće nama svima da ih čupa grkljan zubima kakav je bio. Sad, ti si super. Jesam. Ti si penio, brate, na... Vidim. A sjećam se oni kickboksačke sparinze, ja bacam tek onda udarca, ljudi se onda bukvalo sklage, šta je s ovim? Dakle, da, dobar, Zec je naš brat sad i ovaj, ti će biti tu s nama, ja kad god bude moguće te baciti u neki klip, ti... Naravno. Kako imaš svoje, već ovo desi ozbiljan u tome, tako kako ti zove kanal? UFC Celebrities and Classics. Tako je. Sad ću upoznao i Grcu i Grca te isto jako motivio. Ma naravno bre, naravno, ma Grca je bre majster za rap i za diss track. Hvala ti. A naročito za diss track. Hvala ti. Ovaj, ali ništa. Treba imati talenta za to. Treba, bro. Brate, to je ozbiljna stvar. Nije da prepoznaješ to. Pa naravno. Mnogi ne prepoznaješ. Znaš šta, jako je teško napraviti rap pesmu, jako teško napraviti. Treba baš imati talenta za to. Sad, brate, Fox i ja izbacujem album uskoro. Od 8 do 10 bangera, najsveži zvuk ikad. Samo rok. Razvalit ćemo scenu, bit ćemo broj 1 i preuzimanje. Naravno, brate. Ko će preuzimanje, brate? Dobre, idemo! Hoćemo da reagujemo, hoćemo da reagujemo na druge klipove, neke random likove, vrati kao ono, da se zajebamo. Dećemo. Ne. Dećemo. Ne, samo ovo, samo ovo. Ne, na srance. Ne. A šta, vrati, možemo u nekom drugom... A ne mora da prozivamo nikoga, vrati, nego samo reagujemo.